Zamenik generalnog sekretara NATO-a Mircea Giovanna rekao je da do samita u Vašingtonu u julu ove godine prema njegovom mišljenju neće biti uslova za pozivanje Ukrajine u alijansu. Biću iskren, ne verujem da će se do samita u Vašingtonu steći uslovi da se Ukrajina pozove u NATO, rekao je on odgovarajući na pitanje ukrajinskog novinara na forumu za bezbednost i odbranu u Vašingtonu, preneli su medije.